1000 litara dezinfekcionog sredstva danas je stigla u Šabacku bolnicu zahvaljujući kompaniji Aliko grup. Posle velikih kliničkih centara, ova vredna donacija isporučena je isporučena u Šabac, a sve u cilju jače i sigurnije borbe protiv koronavirusa. Moja kompanija Aliko Group se opredelila ove godine, pošto obeležavamo 10 godina poslovanja u Srbiji, da sredstva koje su bila namenjena za to obeležavanje prenamenimo na donacijama bolnicama širom Srbije i organizacijama kao su, što su prihvatilište za dece i, i osnovne škole e, da doniramo dezinfekcijno stresstvo e, koje je naša ovaj, naše zavisno preduzeće ovaj, ali industrial pravi koja e, koje je bazirana na natrium hipoklorit. Eto, to je naš način ono, da se odužimo ovaj, e, našim lekarima koji su nas čuvali e, sve ovo vreme tokom COVID pandemije. Dezinfekcijona sredstva predstavljaju stup odbrane od zaraze i istakao direktor bolnice dr. Slobodan Popović. Uz veliku zahvalnost Aliko Grupi na brizi u vreme pandemije, Popović je naglasio značaj zaštitnih sredstava za očuvanje zdravlja pacijenata i zdravstvenih radnika. Zaštititi, odnosno dezinfikovati površine, prostore, zaštititi ljude, sve to ovaj, ne bi moglo bez dezinfekcionih sredstava i lične zaštite opreme. Znači, na, na prvom mestu jeste borba da se ovaj, zdravlje pacijenata, ovaj, na prvom mestu nam je zdravlje pacijenata, ali ne smemo ni, nikako... Ovaj, zaboraviti ni e, zdravstveno osoblje i ne ne zdravstveno, ne medicinsko osoblje i njihovu zaštitu. Tako da ovaj, ovo nema, mislim, nema nema cenu dezinfekciona sredstva a su na vrhu te neke piramide potreb, potrebe za, u, u, u toj potrebi za, za ovaj u komplet borbi protiv COVID-19 infekcije. Kako je najavio gospodin Simone Apoloni, izvršni direktor Aliko Grup, u slučaju novog talasa pandemije koronavirusa, kompanija će nastaviti sa doniranjem sredstava za dezinfekciju u svim bolnicama i kliničkim centrima koji budu imali potrebe za istim. Aliko Grup je do sada donirao 5.000 litera dezinfekcijnih sredstava. Posebno su zahvalili kurirskoj službi Aks na transportu robe. U Šabočkoj bolnici su zaopštili da potrebe za dezinfekcijnih sredstima na različitim bazama, na dnevnom nivou i do 100 litara, pa će tako nove zalihe biti više nego potrebne uz provođenju zaštitnih mera.